E, vidiš ti to. Uuu, fantastično. Imamo kadar dobar. Ja sam u snimanju. Ja mislim da je to ta realnost. Je baš mora kamera da... Pa ne, malo, samo da čisto zabeležimo. E, sad ćemo Jovana. Uve su. Lijepa je ova kadionica. Lijepa je, zato smo uzeli. Kad smo ovdje, zato što ja sam tuđo, kad sam ovdje došao. Onda. Evo, čekaj. Samo malo sam. Doći do Brnjavnice. Doći do Brnjavnice, to pusti. Nego šta će nego doći? Mislim da smo ovaj kamen od tebe dobro. E, jes. Kad vidiš. Imamo dosta tu, znaš koliko sad ove godine. Znaš da, stavimo za film. Mali neć. Valja samo reći Hristos po sredu nas jeste biće. Nije to fino, ona tri puta tamo. Jedno to znamo, nam se ne, tri puta. I ga dignemo sve zna slova. Tro i treće. Jovana! Pa još, a šta ćemo da pevamo? Šta će da pevaš? Šta želiš? Ne znam. Šta ti padne na srce, ti to zapeve. Dok budemo ovaj to okrenuti. Ja mislim da je to realnost. Znaš. Šta vi znate zajedno da te? A mi u principu ne znamo ništa. Znamo da ništa ne znamo. E, nije grev pričeći zapaliti na sveću. Jovana, dođi vamo. Hajde samo da okanemo da ti... A uše, Bože, prosto mi hijete malo malo. Hajde malo razpane. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Amin. Gospode Bože, blagoslovi hleb i vino i sveću i sve nam blagoslovi i oprosti nam za grehe koje počinili smo dobro reći, više njih nismo bilo namjerno učinili i pomozili da napinimo ovo da, u ime Oca i Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Oca i Sina, Svetoga Duha. Amin. Jovanice, dođi, ćemo da odimo. Pjesma. Pevaj ko hoćeš. Koga hoćeš, pa? Amen.
strast jeste biće. Hristos posredi nas jeste biće. Hristos posredi nas jeste biće. Hristos posredi nas jeste biće. Još jednom, Hristos tako. Posredi. Hristos posredi nas jeste biće. Ime Otca, Sina i Svetoga Duha. Amen. O slavu i čest. Presvete Bogorodice da nas spasi od svakoga zloga. Pozdrav Gospoda Bože, neke srca slava. Ajde, vjerovana, nek se slava. Ajde. Sretno. Svako dobro.